Vuk Mop se šokirao večeras kad je shvatio da mu nedostaje nekoliko pari farmerica. On je došao do spavaće sobe, a Ermina Pašović mu je prebacila što pozajmljuje cimerima garderobu koju mu ne vraćaju. Ja sam ti rekla da mi je najmanji problem da kažem da vrate sve stvari koje si pozajmio. Tvoja majka sve vidi, rekla Ermina, a ovo je iznerviralo repera. Nemojte da me omalažavate, da se ne bismo krvavo posvađali, obrusio je Vuk. Niko tebe ne omalažava, nego ti pozajmiš, jer ne znaš da kažeš ne, poručila je Pašovićeva.